Hej, hej, pozdrav svima, dobrodošli nazad u igre sa Vanrujem. U ovom videu ću vam pokazati i objasniti kako da iskoristite do maksimuma svoj oklop. U prošlom videu sam pokazao, to jest preporučio da idete na stablo KV jedinice, na rusko stablo za početak. Evo sada ću vam pokazati zašto. Ja sam ga već stigao. Nije puno trebalo, možda 2-3 dana igranja da se stigne do njega i da se lepo igra. Uglavnom, oklop, armor, kako god već tako nazovemo, je nešto što jako dobro možete iskoristiti u ovoj igri ili jako loše. Dakle, sledeće vam je najvažnije. Kada izlazite na neprijatelja, zavisno s kojim tankom, ali sa KV jedinicom, nemojte izlaziti pravo ovako na njega. Znači, kada je neprijatelj tačno pravo ispred vas, nećete dobro proći. Zašto? KV1 ima jednu slabu tačku koja se nalazi napred, a to je ova ovde ploča. Dakle, takođe i vi ako igrate protiv KV jedinice, obavezno gađajte u ovo ovde. Tu se nalaze vozač i ne znam koji još članovi posade, odmah iza ovih rupica ovde, jel tako, mitraljeza, svetla i ovog na sredini. I to je najmekši deo ovoga tenka. Dakle, ako izlazite na neprijatelja, ne izlazite napred pravo na njega. Ne izlazite sa strance pa okrećete kupolu. Znači, po 90 stepeni na svoj oklop nikako. Zamislite svoj tenk ovako. Kutija šibica, pravougaonik. Ne 90 stepeni da vam bude neprijatelj sa strane, ne 90 stepeni ispred. Znači, njegova paljba ne sme da ima ugao u odnosu na vaš tank, površinu vašeg tanka od 90 stepeni. Ovo je idealna pozicija za izlazak na neprijatelja. Znači, pod uglom. Da on vas vidi ovako. Znači, da puca odavde. Zašto? Pod takvim uglom vi maksimizujete svoj oklop. Kako sad to da ja objasnim nekome ko možda ne može da razume najlakše? Evo ovako. Uzmite običnu knjigu, znači najobičniju knjigu, i pogledajte koje je debljine kada pogledate u nju, znači koje je debljine. I možete onda uzeti ovako recimo, znači uzmete knjigu, neka bude ovaj telefon sada knjiga, i uzmite ekser. I izmerite koliki ekser je potreban da bi se probila knjiga. A onda stavite taj ekser pod uglom. I vidjet ćete da vam treba mnogo duži ekser. E, to je u stvari to što mi radimo sa postavljanjem u ugao 45 stepeni. Treba mnogo više penetracije da bi se probio tank. Video sam da se tamo nalazi jedan neprijatelj i u 99% slučajeva se nalaze tamo iza ovoga brda ovde. I zato sam pod tim uglom naspram njih. Eno ga jedan, Type 95. Dakle, jako je važno da se postavljate pod tim uglom. Znači, vidjet ćete da se ja krećem konstantno i konstantno izlazim iza svakog ćoška pod tim uglom. Znači, nema 90 stepeni. Ovde zato hvatam luk kako bih došao do ovde i pod uglom ušao ovamo. Evo. Jedan metak se već, to jest jedna granata se već odbila. Druga. Znači, stvarno ima efekta. Evite, samo me je jedan metak probio, to jest jedna granata me je samo probila, dok sve ostale se odbijaju. Zašto? Pa jednostavno pod uglom, oni mene vide odavde ovako. I sad tu da bi me pogodili, da bi me probili, moraju imati mnogo, mnogo veći kalibar nego što imaju. Mnogo veću penetraciju. Ovde sam došao sa ove strane, očekivao sam da će moji saigrač i ovaj teški tank i ovaj srednji tank da izađu sa druge strane, da ih srede jednostavno, a ja da izađem samo tu, da opalim jedan, da gledaju mene. Međutim, kad sam to uradio, primetio sam da njih to baš i ne zanima, nego bi oni tu da se igraju i da ginu. Pa sam odlučio da ipak ja to završim. Evo ovako. Jedan ode. Znači, onaj tamo stag, to je lovac na tenkove. On ima odličan top. Odličan. Znači, lovci na tenkove 5. nivoa imaju kao teški i srednji tenkovi 6. nivoa. Dakle, pogledajte, on će mene pogoditi, probiti, ali isto tako će se i odbiti nekoliko njegovih granata. Ovo me je probilo,
prošla se odbila i još jedna ranije se odbila. Znači, zaista, zaista ima efekta. E sad ovde kako se vraćam nazad, evo jedna se odbila, kako se vraćam nazad, tako sam primetio da iza sebe imam jednog lovca na tenkove, čini mi se još, ali jednostavno mora se, vidite kako izlazim, znači uvek pod uglom, znači on je tamo, dakle on je mene video iz ovog ugla. I sad, imam dva neprijatelja, KV-1S i imam njega. KV-1S mi je mnogo gori i teži nego on za poraziti, zato njega praktično ignorišem i postavljam se na 90 stepeni od njega, ali se krijem od KV-1S. Evo, kako sam, odmah sam pobegao iza, to jest postavio ovu stenu između mene i njega, a dokrečio M4-ku, ali ostao sam sam na njih šestoro, tako da ovo može da se završi samo na jedan način. Da, pogodili.